Ritri moj, ajmo da vidimo koliko lajkova možemo se kupiti na ovu megabox. Ako bude imao ovaj megabox puno lajkova, znači da će Kaci nešto dobiti. Zato lajkajte video. Pozdrav Ritri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram Brawl Stars, tak da brzo izgrbite se lajkom ako želite još Brawl Starsa. Naravno, tko slučaj nije zašnita taj subscribe, nega brzo zašnita i zašnitate sve notifikacije. Ako ste to učinili, napišite hashtag jesam, hashtag Marko KC i svima vama ću ostaviti srce na komentar. Nemojte se ljutiti, ali kad se... Sad idu video. Aha. Ritri moji, znači došlo je vrijeme da Kacija napokon malo potroši ove star pointce. Tak da ćemo danas se otvarati besplatan megabox. Realno besplatan je, nemojte mi govoriti da nije. Jer jest besplatan, svi možemo sakupiti ove star pointce. Tak da ćemo danas otvoriti, ali ne jedan nego 10 njih. No nemojte me sad šaliti se, nećemo 10. Jeste mislili da toliko imam. Uglavnom, Ritri moji, Kacija otvara ovaj free box. Znači to odmah na... Ovo je 3 gema, ovo je dobro bilo, ovo je dobro bio free box. A ićemo sad do ovog megaboxa. Ajmo ovako, Kacija će otvoriti ovaj big box i onda ćemo krenuti igrati i onda ćemo tek, pa razumijete me, mislim, nemojte mi meni govoriti, znači, jer ako budete meni govorili, ja se nadam da će nešto biti, bit će kifla, bit će kifla, zato idemo nešto odigrati. Ja ću odigrati, igrat ćemo sa bom, nemam pojma koja je mapa ovo, pa ova ti je mapa, znači da ti miša malog, ali nema veze, ja ću svejedno uzeti ovo, možda nije dobar, možda jeste, nije bitno, šta je. A, pa jednostavno je ovo moja mapa, ovo sam jednostavno ja, predobar sam, dođi tamo, čekaj, gdje dobit ćeš i ti po tambori. Čekaj. Dobro. Čekaj, pa šta će ovaj zabit gol? Šta će zabit gol? Ovi su već umrli. Šta radite, ekipa moja? Šta radite? Dobre. Sad će kad će... Znači, ovaj danja... Dobro. Znači, ovoga ćemo... E, sad će ti doći tamo. E, sad će vidjeti. Dobre. Ovdje ćemo baciti ultu. Nek oni aktiviraju ove bombe. Tu aktiviraj bombe, nek sve puće, nek sve puće. Dobre. Dobro. Ne, izbio loptu, frajer. Ne. Bacit ćemo ovdje. Dobre, sad imam ja loptu. E sad ću ja zabit gol. Dobre, puknuo sam. Joj, ulovili su loptu, pa kako ste uspjeli lov... Pa de, dečki, imamo još minutu, de, pa jači smo od njih, dokazali smo njim to, a oni, oni i dalje nas veslaju, de, ajmo mi plivat, plivajte. Čak vidi ovog Maksa, šta mu dajete loptu da uzme, budala? Čekaj. Pa ja sam njega zesno, ja sam njega zesno, ja motam desno, zato što je mogu. Jao, što ovaj bacam molotov. Ovaj kojoža će napije se i onda... Dobre, sad će to KC zabiti. Opšteno, legende moje, ej, KC tu Martine, lagana. Ja sam vam rekao da je bot tu najjači, pa star player. Pa šta ste vi sumljali u mene? Pa ja sam najbolji bot na svijetu, nema jačeg boa od KC-a. Ritri moji, imamo ovu powerplay mapu, tako da ću odigrati ovo, ali ćemo zamijeniti brawlera, uzet ćemo bula i ravno ćemo se zapičiti u sredinu, ako uspijemo doći u sredinu i u bush i da kempamo, mislim da ćemo pobijediti svaku rundu. Tako da imamo 3 runde da odigramo to, pa ćemo vidjeti, možda mislim promijenit ćemo mi brawlera, znate i sami KC-a. E, vidite, ovdje bi mogo zaigrati čak i sa, znam s kim ću zaigrati. Jesse. Au, džubre, jedno malo, vid kem, puri se. Čekaj, dobro. Čekaj, dođu vamo. Tražimo se. Dobre, našli smo se. Ne! On je našao mene? Sad će oni vidjeti, Ritri moji, sad će uzeti drugog brawlera. E, ja imam nešto, neku ideju da zaigramo sa našim Frankom. Pa znate i sami da je KC najjači sa Frankom. Sada ćemo, sada bi mogli, kombinacija, ulazi unutra. Ovdje ćemo se povući malo, da kada oni krenu. Dobre, dobili smo. E, sad ovako ćemo. Dobro. Ova će dobit po tambori. O, tak gledaš. Tak gledaš. Ne diraj mi čajče game. Ove star pointce. E, čekaj. To će power upove. Dođi, mamo. Dobre.
Neće niko više, nemam sad, nemam star player, ono, ne mogu. Dobro je. Okej, okay, i ovaj će dobit po tintari. Ma što radiš ti, dođi vamo sad, šta je, šta si bojiš, čeć? Gude si ja tebi nešto skrivio. Dobre, dobre, dobre. Samo još malo da dobijem ultu i ti si ripezi. Dobre. Dobre, tu dao mi je ultu. E sad, kogod da me čeka štiteri moji, ja ću njega sačekat. Ja ću biti taj koji će kempat. O, kaputa, ja sam taj koji kempa. Di ste, detki? E pa, sad ću ti dobit. A, ne, ne, ne. Ma. On će se ultat. Dobre, nemoj bježat, nemoj bježat, sačka. Jel to on oče van zone? Jao budale, dem te powerpointce, znači tu ćemo otići malo da HP sakupimo. Ne znam ko nam je ostao zadnji. Jao, bum, čekićem po glavi, tuf, nemate, šta je bilo, Mišu, jedan mali. Un smes Miši saka. Jo, ću odigrati još jednu za Frankom. Ne, ajde odigrat ćemo se dečim drugim. Sad gledajte ovo. Sad će kad se da se igra sa, nije bitno sa kime, sad će kad se da se igra sa nekim drugim brawlerom. Pišite to u komentaru kojeg ću brawlera sad odabrat. Šta mislite, koga će kad se to odabrat? Pravo, ja nisam htio, dobre. Nešto ni znat kojeg sam htio kad morate imati, evo uzit, nećemo uzit to. Čak, uzit ćemo nešto drugo. Nešto drugo ćemo uzit. Uzit ćemo nešto ima power. E, uzit ćemo nju. Niste znali da ću uzit Jesse, znam. E, znam vas puške dok ste pištočići bili. Nemojte vi meni govorit. Ha, nija, ne znam se ja sve. Dobre. Okej, kad će, ne bi trebao biti u tom. Dobre. Ouuu, bože. Dobro. Ja njima pomažem, šnitri moji. Dobre. Ovo ćemo isto tu. Ne mogu, čeće ovog frajera. Dobre, sam da ga pogodim da dobijem ultu. Ma, ovaj lik ima 7 komada, ja nemam nijedan power. Ja sam napravio veliku grešku, realno. Hajde dođi. Hajde dođi na moj. Aha, šta će dirat taver? Aha, ma ne možeš ti moj taver dirat. Znači, ne zna se ja KC. Šta ti misliš, da ja nemam heal za svoj taver? Ha, njega je moj taver izdominirao. Nije mi dobro, nemojte nič govorit. Aj, 7 nas je živo, čovječe, šta je? Da ste se pokempali svi. O, ništa, dobro, ovaj. Ovaj dominira. A nećem umret taver, ej, neću ubit ga zono, neću ga ubit je. Nemoj oči, će ga stić kugla, znači ovako ću mu bacit. Čekaj. Jo, niko neće da umre. Šta je ovo Dante, dragi? Ja ću morat negdje pobjeć. Nema smisla, ljudi moji. Ja ovdje vidim da sam ja ovdje nepoželjan. Znači, svi se kempaju. Dobro. Dobro. Okidoki. Ne, daj mi ultu. Okej, ovdje neko kempa. Dobro, ovdje ćemo njim pomoći. Ovdje ćemo malo se poigrati sa njihovim životima. To, taveru moj! Ubiju. Dobro. Okej. Hoće li to Kacija uspjeti? Ne! I nisam uspio, ali nema veze, štitri moji, bili smo drugi, što je dobro, realno, dobre, dobili smo, koliko smo dobili, dobili smo 34, što je, wow, dobre, bit će tu neki power play, znači rank 1, sam se, štitri moji, to je sam šala, nemojte krivo shvatiti, kad se šali, kad se ne igra ozbiljno u igricu, igra se zancije, ja, znam da ima nekih killova koji će govorit, kad se ti si noob, ali ja znam da se ja prvo, ho! Slušajte ovak štitri voj, sad ćemo otvoriti ovaj besplatni mega box koji sam vam obećao, znači KC kupuje taj mega box. Kupka. Štitri voj, ajmo da vidimo koliko lajkova možemo se kupiti na ovu mega boxu. Ako bude imao ovaj mega box puno lajkova, znači da će KC nešto dobit. Zato lajkajte video. E sad,
Idemo na otvaranje, na 3, 4, pa sad. Dobre, dobit ćemo. A, hoćemo. Ja sam to uvijek znao da će ja dobiti. Zašto sam ja kupio, bože, što si mi to dao? Što si mi to napravio da ja moram kupiti tog? Dobre, i dobit ću gemove. 6 gemova, dobre. Nije to tako loše, danas smo 9 gemova dobili. Mislim, ja sam presretan, šnitre moji. Ja se nadam da ste i vi sretni, da ste uživali u ovom videu. Nemojte zaboraviti zaštitati like, tko se slučajno nije subscribe-o, nek se subscribe-a. A mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki pozdrav.